Danas počinje nova akademska godina. Sa studentima na Saobraćajnom fakultetu trenutno razgovaraju rektor Beogradskog univerziteta i ministar prosvete. Olivera Perkovski je još jednom sa nama ovoga jutra. Olja, šta će reći o nastavi i kakva je dobrodošlica? Dobro jutro, još jednom. Najvažnije je motivisati studente da dobro rade svoj posao, to znači da uče, međutim moraće ove godine naravno da se prilagode i novim uslovima zbog epidemiološke situacije, ali i promenljivih uslova za organizaciju nastave. Ali ima prave sagovornike da nam reše sve dileme. Ministar prosvete, gospodin Branko Ružić, obratit će se brucošima za nekoliko minuta. Dobro jutro. Dobro. Gospodine Ružiću, šta ćete reći brucošima? Pre svega, naravno, velika je čast da možemo da pozdravimo brucoše danas. Ono što ih očekuje, to je jedna, onako, rekao bih, specifična okolnost i ambijent u kome će otpočeti svoje akademske studije. Mislim da pred njima stoji jedan jasan, pre svega, napor u sticanju novih znanja, novih veština. Spram toga će, siguran sam, sticati samopouzdanje, biti predmet, rekao bih, obrade, ako može tako da se kaže, od strane veoma predanih profesora, konkretno ovde na Saobraćajnom fakultetu, koji je iznedrio zaista preko 10.000 ozbiljnih inženjera, ljudi koji su se integrisali ne samo u domaće ili inostrane kompanije u Srbiji, već i širom sveta, i rekao bih da su izabrali jedan od najatraktivnijih fakulteta što se tiče svih ostalih brucoša. Naravno, ja želim da im uputim pre svega poruku da vrlo predano rade, da bez obzira na taj ambijent u kome će se nastava odvijati po kombinovanom modelu, ne bi trebalo da ustuknu i da idu ka tome da stiču nova znanja, da se po završetku svojih fakulteta integrišu u naše društvo, da daju sve ono što mogu od sebe kako bi Srbija postala još bolje, rekao bih, prostor i ambijent za život svih nas. I uveren sam da će to i uraditi, imajući u vidu da zaista posjedujemo armiju i plejadu izuzetnih profesora na svim poljima, dakle, da li je to DH polje, TT polje, bilo koje polje, dakle, što se tiče nastave, mislim da zaslužuju pre svega podršku i zahvalnost i profesori i van nastavno osoblje i svi oni koji veoma odgovorno i u ovom ambijentu primenjuju ove, rekao bih, važne mere na polju slamanja koronavirusa. Gospodine Ružiću, hvala veliko na razgovoru. Sa nama je i gospodin Vladan Đokić, rektor Beogradskog univerziteta. Pred kakvim je izazovima na početku ove akademske godine Beogradski univerzitet i šta je najvažnije da studenti čuju za početak? Pa, Univerzitet u Beogradu je stalno pred izazovima da se nametne i da se na nekak način postavi kao vodeća naučno-obrazovna institucija u regionu, što on jeste, i trudit ćemo se da u narednom periodu to mesto i dalje zadržimo i da još više uspešno budemo lideri u regionu. Treba reći studentima zapravo da je privilegija biti student Univerziteta u Beogradu, jer to je jedan od najznačajnijih univerziteta, jedan od najznačajnijih ustanova u našoj zemlji. Ja svim studentima čestitam početak školske godine, naročito brucošima kojih ove godine ima negde oko 13.500 i koji počinju svoju akademsku karijeru na 31 fakultet našeg univerziteta. Mislim da će ova školska godina, koja je započela ovako zbog situacije epidemiološke kombinovano, uspeti da im dočara duh univerziteta, uspeti da im dočara duh studiranja i da nekako shvate zapravo da sada dolazi njihovo vreme i da oni postaju stručnjaci iz različitih oblasti koji će se u budućnosti pitati o važnim temama i onim stručnim, da kažem, elementima i fokusima koje su završili na univerzitetu u Beogradu. Hvala veliko, gospodine Đokiću. Sa nama i profesor dr. Nebojša Bojović, dekan Saobraćajnog fakulteta. Ovaj fakultet gde se traži mesto više, da li ima novih smerova i kako će biti organizovana nastava? Tako je, lepo ste to rekli, ovo je sredina koja se traži mesto više. Naime, mi upisamo svake godine 300 studenta na budžet i 50 samofinansirajućih na različitim modulima prema vidovima saobraćaja i tražnje je gotovo dvostruka. Po tome spadamo u listu sigurno među 5 najtraženijih fakulteta Beogradskog univerziteta. Naravno, idemo po novim programima, ovo je nova akreditacija, da kažem reakreditacija, koju smo, iako je bila korona i ozbiljni problemi u sakupljanju organizacije,
organizovanju, sastančenju, uspeli smo da tu priču prevedemo kraju i sa novim programima koji su na znatno obogaćeni, koji uzimaju u obzir najnovije tehnike, metode i procedure koje postoje u saobraćaju, ćemo ih uključiti u programe i studenti će naravno moći da da dobiju izlaz fakulteta po najmodernijim tehnikama i tehnologijama koje postoje u svetu kada je u pitanju nauka o saobraćaju. Profesore, da li svaki program može da se organizuje online? Naravno da svaki program ne može da se organizuje online, imamo laboratorijske vežbe, imamo niz nekih elemenata u procesu koji su jako vezani za individualno pojavljivanje, odnosno za učešće u živo, što se kaže. U tom smislu mi smo napravili razne programe, pogotovo ćemo to činiti na završnim godinama, delit ćemo studente u brojne grupe, naći ćemo instrumente i načine da svakako oni dobiju onaj kvantum znanja koji je neophodan da bi mogli uspešno da završe školsku godinu. Hvala veliko vama na razgovoru, želim vam puno uspeha, čekaju vas nestrpljivo Brucoši da i vas upoznaju i čuju šta imate da im kažete i kao što rekao motivišu za početak ove nove akademske godine. Evo mi se nalazimo u holu Saobraćajnog fakulteta, vidite da su postavljene klupe i stolice, to je jedan od načina da se nastava organizuje u skladu sa ovom epidemiološkom situacijom. Ivana, toliko za uključenje sa Saobraćajnog fakulteta. Olja, hvala tvojim sagovornicima i tebi. Bila je to naša Olivera.